Gde ste? Idem da zapalim cigaru. Hladno mi je. Mokra mi kosa. Doći ću posle. Mokra mi kosa. Šta radite? Sa Filipom sam se nešto popičkala. Zato što sad odjedno mi kaže kao... aj sad kao... Aj kao sad ideš iz rehabaka. Nesigurni muškarci. Šta misliš šta mi kaže? Kaže, ajde, stvari izrekamo. A? Šta da radi? Kako ništa? Pa ništa šta. Šta će reći? A što to? Kompleks njegov... Realno. Da. Neću ja... Svake godine isto. Svake godine isto. Ja ne mogu jednu godinu mirna da budem. Ne mogu da idem, ja volim Filipa. Ja ne mogu da idem protiv svoj... Da kažem ušto što je bilo ranije tako. Stvarno ne mogu. Kad nije tako. Ćuti, Maja, tako si pričala pre mjesec dana za Bilala isto. Nije ja više to, ne ja mogu sam tebi da verujem. Ti si meni ja draga sam... ovako. I ostaćeš mi draga i tu je kraj priče, ali što se tiče tih tema... Ko... Nije, ja sam sedjaš u Ivana i ostala trudna i preživjela svašta nešto. Ma ne znam više u kome pričamo, ženo Božija. Ali ja govorim sad o Filipu. Ja prvijez dana sam pričali o Bilalu, sad o Filipu, sad o Janjušu. Više voliš Janjuš ili Filipa? Filipa. A Janjuš ti bio najveći ljubavnik. Pa kako to vezi ima? Bio. Pa i on je volao svoju ženu, pa sad voli Miljana. Šta znači ovo? Šta je tačko? Za tačka da, za ženu. Majo, ali ti si dužu relaciju imala sa Janjušem, dve godine. Pa kako to vezi ima? Dve godine reality iskustva sa njim, u tom smislu da ste ovdje imali haos i u trojci i u četvorci. A kako to vezi ima, ne razumem. A sa Filipom si samo nekoliko mjeseci u petici, pa ste se u junu vidjeli posle. Nema veze, mi su bili prijatelji 10 mjeseci. Kako vezi ima, tad si bila u najvećoj ljubavi s Janjušem. Pa šta ima veze? Tad nisi imala emocije. Mislim da ste izbunjena. Net nađena u ovoj sezoni skroz. Ne, nisam ja zbunjena uopšte. Odlično sam ja. Babri, normalno, ovaj sad izbacuje Maja, zato što sad hoće da će kompleks. Kompleks da vidi kako će da, dalje situacija. I jer vidi da se ovaj vrti. Sa jednom da bude, sad će da čeka šta će ovaj da uredi. Stvarno to, kao neka deca je butala i šta ćeš. Ne mogu ja to da menjam. A i on se zahvaća odmah za... Volim. Filip se odmah osamio tamo na garnituri. Da, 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 odmah. Toko ga skompleksira, ja neš. Strašno, a ovamo go, kad pričaju o sebi... Prijatelji. Kao da su samo puno prijatelji, Bog zna. A oni toko ne samo pouzdani. Samo puti i plati. Filip je to sve časno, njemu pet puta. Šta da radiš? Moram da razmiš. Radiš ono što si radili sad, bila budala 10 dana, sad se povuci i budi budala sama. Samo još drugo ti kaže više čovjek, ništa. Što je nestala slika? Više nema savjeta. Sad Miljan je zvala. Daj Bož da gledamo nešto zanimljivo. Treba polaganje da bude. Pazi ti koliko čovjek zatupi ovdje u ovoj kući. Mi polemišemo zašto je nestala slika da. Na televizoru. I svi gledamo i čekamo. I čekamo nešto, da ono kao ovo, počinje realno? Film. Mm. A stvarno smo zapotili. Kao, puste ovako prenos utakmice neke. Gledaj ovi one. Video sam, pa da, stoka. Sad ti moraš da imiš šta će, kako će. Gde je Zimikice? Šta radiš? A, ajte, samo priđe, pitajte, jesi dobro. Na šta će da bude? To je Mikić. Rivalstvo između Janjuša i Filipa.
Ti mi kažeš ti što ga radim? Naravno, ti da bude na mesto i da bude na... Ovo što mi rekao vidjeti mi je. Majde, daj da vidim ono... Cedevitu, jesi uskonila što mi Marina dala? Ne znam gde ti je. Ja imam svoju, hoćeš moju? Ja sam ispod jasuka. Onda ti je tamo. Juj, majko. Poslušajte meni da bude najinteresantniji. Boke koji je poltron, Janjuše i Izole i Cara, pa kad se svi posvađaju međusobno, da vidimo kod koga će Boke da ode. Razmišljam. Meni deluje da se oni neće posvađati. Mozgam. Oni... Razlažem kockice. Ovi kompleks je jedno drugog. Da. Ali zato znam da moj brat, rodni, bivši brat, ovaj najveći poltron koji postoji na svetu. Najveći. Kako tako ti poltroni imaju prostora za javicu? Čerka će ti biti deložirana. Dogovor je pao davnih dana. Jesi opet počeo? Ja i ti smo se dogovorili to još neki dan. Nemoj sad da radiš izliku. Da si ti to rekao radi Jaška, jel smo se ja i ti dogovorili to? Ne, to jeste, zbog Jaša, zato što je to pukao kompleks.